Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. U današnjem videu pokazat ću vam recept za kolač koji možete napraviti svaki dan jer je izuzetno jednostavan, brz, fin i od jako malo sastojaka. Kao što vidite na početku uzela sam jedan ceo limun i prvo sam izrendala svu koru od jednog limuna, a sada ću i da iscedim sok od jednog celog limuna i to ću da ostavim sa strane. Zatim uzmite jednu posudu u kojoj ćete da izlupate najpre jedno celo jaje, pa unutra dodajte 2 supene kašike šećera, možete i malo više šećera ukoliko volite slađe. Pa sada uzmite mikser i dobro i penasto umutite ovu smesu. Kada ovako posvetli, onda će to biti dobro umućeno. Napominjem, ukoliko volite malo slađe, možete dodati eventualno još jednu kašiku šećera. Sada dodajte 100 ml otopljenog maslaca ili možete upotrebiti 100 ml biljnog ulja. Dodajem sok od limuna koji smo iscedili i sada najpre ovako sa mudilicom promešajte, a zatim i sa špatulom sve zajedno sjedinite ove tečne sastojke, pa pripremite brašno tip 500. Koristim jednu šolju od 200 ml i na ovu količinu upotrebila sam 3 pune šolje brašna, ali je potrebno da brašno dodajete postepeno, zato što, kao što znate, nije ni svaki limun isti, tako ni jaje, pa pratite. Dodala sam polovinu kesice praška za pecivo i sada ćemo sve zajedno da umesimo. Znači, meni na ovu količinu je bilo dovoljno tačno 3 šolje brašna. Otprilike ako koristite istu veličinu limuna, neko srednje jaje, mislim da će i vama, ali evo ja ću vam pokazati u nastavku ovog videa kako treba da izgleda smesa. Sada ovako dok je mesite, možete prvo malo sa špatulom da sjedinite sve sastojke sa brašnom, a potom da malo i premesite sa rukom. I sada dok mesite, poželjno je da se smesa malo i lepi za ruke, onda je ona dobro umešana. Pa uzmite vrlo malo brašna, pospite preko i sad lepo umesite i trebalo bi da vam se više ne lepi za ruke, ali nipošto ne treba da preterate sa brašnom jer testo treba da ostane ovako mekano kao što je moje. Pratite samo ovo uputstvo i sigurno će i vama uspjeti ovaj recept. Izuzetno mekano testo morate da umutite, odnosno da umesite, i zaista je jednostavan ovaj recept. Mislim da svako može da ga pripremi. Sada ćemo da upotrebimo i rendanu koru od limuna koju smo na početku spremili. Dobro ovako umesite testo i ovo je zaista jako aromatičan kolač koji ja obožavam i koji možete da pripremate zaista svaki dan jer je izuzetno jednostavan od sastojaka koje pretpostavljam da svi imate kod kuće, pa je vrlo lako pripremiti ga i mislim da je ovo jedan super recept koji treba da zapišete i sačuvate kad ne znate šta da spremite, onda je ovo idealno. Umesili smo naše testo i sada je potrebno samo da ga ovako izradimo u lopticu. Otprilike vidite debljinu, evo sada ću vam pokazati, malo je deblje testo, ja ću ga tako napraviti, tako je lakše. I sada ću podijeliti ovu lopticu na 12 delova. Vi možete podijeliti i na više, na manje, zavisno koje veličine kolača želite da napravite. Mislim da je ovo neka srednja i taman veličina po nekom mom ukusu, a vi ćete svakako napraviti po vašem. Od svakog ovog dela napravite jednu lopticu. Vidite da se ništa više ne lepi za ruke i sve krajnje jednostavno. Može napraviti i neko ko nikada nije mesio. Ovaj recept je savršen i naravno proveren. Spremite malo šećera u prahu, pa svaku lopticu koju ste napravili blago uvaljajte ovako u šećer u prahu. To će dati zaista fin ukus i napominjem, ova količina šećera uopšte nije
previše slatko za ovaj kolač. Evo, po mom ukusu. Spremila sam tepsiju dimenzije 20x30, obložila papirom za pečenje i na jako zagrejenoj rerni na 180 stepeni pekla sam ovaj kolač 20 minuta. Posuću malo šećera u prahu i kažem, kolač je taman toliko sladak, izuzetno je aromatičan, a pogledajte koliko je mekan da se on prosto raspada u mojim rukama i tako će se topiti u vašim ustima dok ga budete jeli. Izuzetno je, kažem, aromatičan, na limun, preukusan, odlično ide uz prvu jutarnju kaficu, čaj, kada vam dođu gosti, prijatelji i vaši ukućani, da uživate uz neke tople napitke. Eto, od srca predlažem da isprobate, nadam se da vam se dopada. Javite mi vaše utiske, hvala vam mnogo na gledanju i ljubim vas sve puno.